On je jedan od najmlađih glumaca koji je imao tu čast da bude dobitnik nagrade Tatjana Lukijanova Beogradskog dramskog pozorišta, čiji je stalni član. Maestralno je dočarao ulogu cara Konstantina u istoimenoj predstavi. Publiku je osvojio i ulogama u Crnoj kutiji, Mleku, Terorizmu, Delirium Tremensu, kao i u brojnim predstavama i filmovima, zahvaljujući kojima je postao jedan od najtraženijih glumaca na našoj sceni. Verovatno već možete da pretpostavite, celog jutra ga najavljujemo. Petar Benčina je moj gost. Dobro jutro. Dobro jutro, Petre. Da, evo nismo naveli i to da se baviš i profesorskim, odnosno pedagoškim radom, ali eto to bih još i dodala. Dobro, to je najmlađa aktivnost moja. Da, dobro. Sa nestrpljenjem smo očekali povratak na scenu. Lorenzaccio je trebalo da se igra na letnjoj sceni na Tašmajdanu. I kako bi okarakterisao, kao dobru vest što je otkazana ili kao lošu? Pa, ne znam šta da ti kažem. Dobro je zbog bezbednosti svih nas koji smo na sceni i oni koji bi trebalo da nas gledaju. Loša vest je da je vraćeno ne znam koliko stotina ljudi da ne mogu da gledaju koji su kupili karte, ali takva je situacija kakva je. Mislim, nije to najsrećnije rešenje za svaku predstavu, to igranje na otvorenom. A šta misliš, da bi trebalo da se napravi neki model u zavisnosti od toga o kojoj predstavi je reč, kojoj sceni, imaš neku predstavu koja bi rešenje mogla da bude u ovoj situaciji? Pa sad ne znam za ovu situaciju. Još uvek mislim da je važno da svi imamo neko strpljenje, jer to traje, to je u prethodnu, zapravo drugi deo sezone, obeležilo to taj prekid. Sada leti, mi generalno leti, niti smo ikad igrali nešto preterano, osim nekih gostovanja na Primorju i tako dalje, što je i sada i to onemogućeno. Ali mislim da treba biti strpljiv do jeseni i onda definitivno smisliti neki model koji će vratiti publiku i nas na scenu, publiku u pozorište. Mislim, vidim da Nemačka i da druge zemlje imaju neki model sa tim sedištima i šta ja znam, to onako verovatno će biti čudno i mi smo navikli da su ljudi, da je puna sala, to je ono što je uvek bilo važno i nekako je to isto deo predstave, sama publika. Sad ne mogu da zamislim to kad su ljudi raštrkani, ali s druge strane, ako me pitate kao da li je bolje da se uopšte ne igra ili da bude tako, valjda je onda bolje da bude nekako pod tim merama pa da igramo. Da li je ona teza da vi igrate bez obzira na to da li je puna sala ili tek nekoliko glumaca, pardon, publike, odnosno ljudi u publici? Pa dobro, to jeste, da. Ali u suštini, mislim, pitanje energije. Ne može da bude uvek tako. Mislim, najbolje je kada je puna sala. Da. U toj predstavi, u Lorenzaccio koju sam spomenula, vi se bavite, odnosno postavljate pitanje da li čovek treba da stavi ono što je njegov lični interes iznad onoga što je javni, odnosno kako se postavljati u rešavanju i po pitanju nekih problema. Mi smo sada pričali baš o studentima i o tome da li treba da reaguju samo onda kada ih se nešto lično tiče ili treba da reaguju kada su raznorazne nepravde u društvu, pa da li smatraš da i vi kroz umetnost takođe možete to da radite? Pa da, mislim svakako da da. Sad pretpostavljam da i ti ljudi, prosto i studenti, imaju svoje obaveze, imaju svoj život u smislu konkretnih stvari, da spremaju ispite i tako dalje. Tako da nema, verovatno, jako je teško biti neki dežurni protestant, čovjek koji protestuje, koji nešto, ali sve ima svoju meru i pretpostavljam da onda kada neke stvari, kada se u određenim stvarima pretera, da onda se javlja taj kolektivno neko mišljenje i imaju potrebu da se grupišu i da napuštaju to što je njihovo osnovno
zašto su tu i zašto studiraju. E da, ti si i profesor, to sam i napomenula. Pa koliko, evo to je također profesor Božović govorio, koliko je podrška studentima i sa strane profesora važna? Pa koliko negde sebe tu shvataš ozbiljno, da nisi samo tu da bi podučavao te mlade ljude glumom, nego i da im daš podršku u svim mogućim segmentima? Da, dobro, oni svakako imaju podršku i ono što je prvenstveno naša zajednička tema, to su njihove studije. E sad, mislim da su one najvažnije, pogotovo na našoj akademiji je to jako specifično, zato što nekako na drugim fakultetima moguće je studirati duže i to je možda, nije neka razlika da li je neko studirao 4, 5 ili 7 godina, da li je nešto istumbo ostavio za posle. Pre ovde je jako važan kontinuitet, jako je važan taj drill i jako je važan trenutak. I nekako svako izlaženje iz tih šina i iz te teme jako loše za naše studente, pogotovo za studente glume. Tako da... Pa to negde nije ni moguće. Je li moguće da ukoliko u te 4 godine ne završe, izuzev slučaja Bode Ninkovića? Ne, ali on nije. To ljudi to brkaju. Nije. On je onu klasu u kojoj je... On je ponovo polagao prijem. Da, prije nekoliko dana je bio tu, pa zato se i referiše da objašnjava. Ali mnogo ljudi je izgubilo godine i mislim, vjerojatno ih i ne znate i ne znamo više, ali ovaj... Jako je važno to kolektivno tutorstvo i ta grupa koja je od početka i trebalo bi do samog kraja da bude, ne samo kraja, nego posle i tokom čitave karijere. To je jako značajno ako imate ljude s kojima ste sve to prošli, koji su i dalje u poslu i s kojima ste i u ličnom kontaktu, prijateljstvu. To je nešto što je posebno na tom fakultetu i što je drugačije i od drugih akademija u smislu bilo likovnih, bilo koje vajarstvo, čega god. Da, to zajedništvo je također bitno na klasi. Cijelo jutro te najavljujemo kao poznatog negativca. Kako je moguće i da li je moguće zavoleti negativne likove? Jel si se zasitio tih negativnih likova i jel si pitao reditelju, Bože, zašto me više samo birate za takve uloge? Pa da, ne znam zašto su... Šta je to u tebi, Petre? Da, nešto vide, mislim. Pa da, mislim, to jeste poseban izazov i teško je uzeti na sebe nekog ko je takav, ali mislim, meni je uzbudljivo. Možda je čak i uzbudljivije igrati negativce, mislim, uslovno rečeno negativce, nego ljude koji, jer ove ljude koje drugi karakterišu kao negativne, očigledno u njima nešto je intrigantno, ali... Ja prosto i u pozorište igram stvarno različite uloge i ne bi smeo da se žalim da sam ubačen u jedan taj neki soj, tako da mi je za sad super. Da, vidim, štitiš se od korone. Pohvalno što sprovodiš sve te epidemiološke preporuke. Kako je izgledalo na snimanju Žigosanih u reketu? Evo, skoro ste završili. Koliko ste bili opterećeni činjenicom da je u toku epidemija? Pa, i kako to izgleda? Bili su stvarno te mere predostrožnosti ozbiljne u smislu nošenja maske, higijene i tako dalje. Ja sam imao tu sreću da nisam imao neke scene koje su zahtevale neki bliski kontakt, tako da smo snimili to, mislim, završena je ova sezona. I okej, sad, da li će moći dalje da snimamo druge projekte po tim merama, nadam se da hoćemo. Ti si taj prvi period korone, svi mi koji te pratimo na društvenim mrežama, iskoristio za seoski turizam. Kako si se setio toga? To je stvarno, ja kada sam gledala, razmišljala sam, Bože, koliko si brzo odreagovao i brzo ste se iselili iz grada i to si ispostavio kao odličan potez. Jeste, da, to je bilo super. Ja sam razgovarao sa svojim kumom i nekako smo, on me pitao kao, pa... Samo mi je postao poruku odmah, mislim, kada je bio 15. i 16. mart, kao nećemo valjda da ostajemo kao ovde, niti možemo nekom da pomognemo, niti prosto kao najbolja opcija za sve i za kao ljude sa kojima smo u kontaktu i za nas same da odemo.
I tako našli smo to na Fruškoj gori, oni su nešto na Divčibarima našli i tako smo odmah otišli. Je li tako lakše pao ovaj karantin, vanredno stanje sa dvoje male dece? Jeste, jeste. Opa, evo istina. Evo, istina ispade mi ovoga. Jeste, stvarno je bilo, bilo je super, mislim. Da, planiraš letovanje, misliš da ćemo ove godine ići na more ili misliš da je to misaona imenica? Pa mislim da da. Mislim da ove godine neće biti mora, nego ćemo upoznavati čari naše zemlje. Hvala ti, Petra, što si ustao rano za Probudi se. Pratit ćemo i gledat ćemo te na televiziji, a nadam se uskoro i u pozorištu.